Danas počinju aktivnosti na Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija, najvećem multilateralnom skupu na svetu u jednoj godini, gde su prisutni svi šefovi država ili vlada i ministri spoljnih poslova iz celog sveta. To naravno nameće veliki spisak obaveza, čitav niz bilateralnih sastanaka, što će svakako biti i suština mog boravka ovde na Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija. To će danas započeti susretima sa zemljama koje su za nas važne, vezano za naš teritorijalni integritet i suverenitet. Ja sam već imao prilike da se sretnem sa velikim brojem zemalja, sa predsednikom Južnoafričke republike, naravno i sa ministrom. Zatim imamo sastanak sa ministrom spoljnih poslova Gane, sa Samoom. Takođe smo se već sreli sa, govorili sastanke, imamo više od 30 bilateralnih sastanaka za ovih nekoliko dana, a tih sastanaka će svakako biti i više. Počeli su i razni prateći događaji, kao što je bio skup kojim je predsedavao američki predsednik Donald Trump o borbi protiv droge, zatim skup posvećen 100-godišnjici rođenja Nelsona Mandele, skup u održivom razvoju i tako dalje. Biće i čitav niz nekih takođe sporednih, odnosno skupova koji se održavaju pored Generalne skupštine, vezano za regionalno predstavljanje, susreta koje organizuje komesar Han, Federica Mogherini i tako dalje. Sve u svemu, bit će ovo jedna veoma napadna nedelja, ali ja očekujem da će biti jedna veoma uspešna nedelja za nas iz Srbije, naravno za nas koji se bavimo pitanjem Kosova i Metohije.